Evo da prvo obavestim, pošto je gondola tema, što je direktno vezano za predlog zakona o centralnom registru obaveznog socijalnog osiguranja, prethodnog govornika da obavestim da Beograd jeste glavni grad Srbije, kad bi me čuo, ali nije na granici, tako da u Srbiju može da se uđe i tako da nije Beograd prva stanica. Do skora je bio i aerodrom u Nišu. Faktički, on ne postoji, ali formalno još uvek, pa možete da sletite u Niš. Ili možete da uđete u Srbiju i u Subotici, to je još uvek deo Srbije. Pa je i Preševo isto deo Srbije, tako da možete da uđete i sa te strane. Možete u Novi Pazar ili Rašku da uđete sa neke treće strane, u Pirot i Dimitrovgrad sa neke pete strane, u Vršac. Tako da argument da je Beograd prvo mesto gde dolaze stranci, pa zato treba da se napravi gondola, je argument nivoa kao, evo, sad je neki, kako se zvaše, predsednik Srbije dobio nagradu koja postoji 70 godina i zove se Zlatni lav za mir. Mada postoji samo godinu dana i otprilike je na nivou kafe za poneti po pumpama. Znači, dođete tamo, kažete imate kafu za poneti, imate nagradu Zlatni lav za mir. Oni... Poslaniče, kakve to veze ima sa ovim zakonom? A zašto vičete na mene svi? Šta ne boli? Ne razumem. Ne mogu da dajem reč. Niste bili u prethodnom toku, na prethodnom toku sednice kada sam svima oduzimala reč koji nisu hteli da pričaju o amandmanu na tačku 1. Ne pričate uopšte o amandmanu, ne znate ni kako se zove predlog. Da. Dobro, dobro. Ali sigurno neću dozvoliti ovde da razgovaramo i da vređamo ljude. Čitavo prepodne se borim protiv toga. Niste bili tu i ne znate kako sam reagovala u više situacije.